Люба, она новая Лара Крофт. Да. Она и Барри Мену Морова искочит из Адьюма. Потом ты сам скачешь с падом. Э, види, считай падом, брали нетко Морова измислите, да бега на Морова Париза. Йогани, па то се само по себе разуми. Нечеш ми мали сад да речи да е падобран хрватски изум. Знаш ли шта е помоволац? Да, то е ова падобрански клуб у мојм кварту. Не, клуб се само зове по помоволацу. Лети джим човек, упрој ти Фауста Вранчич. Јас ти сигурен? Сигурен сам. Люба? Да. Люба? Да. Люба! Антони! Слушай, Люба! Люба, Леонардо да Винчи е први скицирал падобран, за е Фауст Вранчич биде и направи. Мало другачи, него што ге да Винчи замисли. Ова, Вранчич ти е први пута скочи с едно корен у Венеци. Е, користо је платно, разапето на право путни опет. Јеси ти баш сигурен на то? Сигурен сам, слушай ме, Вратич је записал. Мој износ служи да би се човек сигурно могао спустити цијеног високог мјеста, а да се притом не озлиди. А, мог је сад? Не, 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 не. Човек се привеже за 4 права падобрана овако, и онда се сигурно може спустити на землю, а да се притом не озлиди. Могу сад? Не, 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 не. Kad se čovjek ne da spuštati, onda platnu pomažu da se spusti malo pomalo, da ne padne naglo. I pritom treba paziti da porast u čovjekove težine odgovara povećanju površine platna. Što ti želiš reći da sam ja debela? Sad! Jedan nula Rudi! Da, Rudi, nije jedan nula Rudi, nego je jedan nula Ljuba. Možda bi ja trebala otići u pravi padobarski klub, a ne radit sa amaterima. Ja nisam amater!